Radovi na rekonstrukciji i asfaltiranju 450 metara puta posle nadvožnjaka na putnom pravcu Nova Pazova-Vojka su i danas, pored jakog vetra, ipak izvođeni. Posle pripremnih radova koji su izvođači završili prethodnih dana, u planu je da se do kraja dana završi postavljanje završnog sloja asfalta. Na putnom pravcu Nova Pazova-Vojka danas je obustavljen saobraćaj zbog rekonstrukcije 450 metara puta. Radovi su obeleženi, a saobraćaj će biti preusmeren saobraćajnom signalizacijom. Put je zbog velike frekventnosti saobraćaja bio u veoma lošem stanju sa mnoštvom udarnih rupa, pa je njegova rekonstrukcija od velikog značaja kako za sve meštane Vojke, tako i za ostale vozače koji često koriste ovu saobraćajnicu. Za saobraćaj put će biti otvoren do kraja dana, rečeno nam je na terenu.